Dan Belog štapa, to jest Međunarodni dan slepih i slabovidih osoba, obeležen je u Inđiji prigodnim programom, u kome su učestvovali učenici osnovnih škola nagrađeni na likovnom i literarnom konkursu. Ovo je bila prilika i da se istaknu problemi sa kojima se osobe sa invaliditetom suočavaju, a među najvećima svakako jeste nezaposlenost. Država čini sve da se ova situacija promeni, ali da se i podigne svest zajednice o važnosti uključenja slepih osoba u sve tokove društva. Na nama jeste da podignemo kapacitet osoba s invaliditetom, odnosno invalidnih organizacija, da prikažu pravilno svoj položaj, a da svest promenimo kod ljudi koji nisu invalidi, da prihvate te osobe, da ih prihvate u zajednicu i da su oni sastavni deo naših društva. Opština Inđija u znatnoj meri pomaže rad Međuopštinskog saveza slepih i slabovidih, a ono na čemu bi se trebalo založiti u narednom periodu jeste smanjenje nezaposlenosti. Na tom treba da poradi kako lokalna samouprava, tako i vlada i ministarstvo, i nadam se da ćemo u vremenu koje je pred nama naći načine mogućnosti da više slepih i slabovidih lica bude zaposleno. Saradnja sa opštinama Inđija i Stara Pazova je dobra, a jedan od najznačajnijih zahteva koji imamo prema ovim lokalnim samoupravama jeste smanjenje nezaposlenosti. Zahtevi su uglavnom što se tiče zapošljavanja. Tu je dosta teško ide, ne samo ovde na lokalu, nego uopšte i u celoj Republici. Ovo je vrlo teško, znamo i situacija kakva je u Republici. Deca su se rado odazvala literarnom i likovnom konkursu, a najbolji radovi su i nagrađeni. Među njima je i učenik 7. razreda osnovne škole Dušan Jerković, Marko Pavković. Za ovaj konkurs sam saznala preko moje nastavnice i onda sam odlučila nešto da napišem. Pošto sam nekako dobio inspiraciju, pisao sam o mom čukundedi koji je bio slep također i to mi je bilo jako teško i mene nekako rastužilo kad sam čuo tu priču. Inače, Dan Belog štapa obeležava se u znak sećanja na 15. oktobar 1964. godine, kada je Američki kongres usvojio rezoluciju kojom se svake godine taj datum obeležava kao Međunarodni dan slepih i slabovidih osoba.